Dobrodošli jako uzbudljivi video. I prema što krenem da pričam jako zanimljivu temu o autobusima, stilizaciji, pejzažima, kompozicijama, referencama, izlasku iz komfort zone. Pritisnite like, patite se na ovaj kanal jer mi mnogo znači kao autoru da nastavim da snimam. Znači vaš like mi jako znači i također komentar i pretplata na ovaj kanal zato što je to nekako boost da ja nastavim da snimam ovako lude i zanimljive videe. Uglavnom, u ludom i zanimljivom videu mi slikam autobus. Ja ću ispričati Mari story time zašto slikam autobus, ali pre nego što krenem da pričam taj story time zašto slikam autobus, da kažem malo o tehnici. Ja radim akril na platnu. Platno je većih dimenzija, 60x50. Inače kupljeno je, ovo platno je kupljeno na komad, postoji video direktno o kvalitetu platna i platnima. Ja direktno radim, znači na platnu već ima preparaturu, ja direktno radim sa akrilom. Akril ja kombinujem, vidjet ćete, i sa nekim tonerima. Toneri su jako zanimljivi, pogotovo taj žuti toner, zato što on da neku toplinu, zato što je žuta od akrila mnogo, da kažem, drečava i jaka i prosto nema neku tu toplinu koja meni trenutno treba. Ja sam uradila autobus prema nekim referencama, a sad slijedi story time zašto radim autobus. Pa ova slika je poklon i moj izlazak iz komfort zone. Ja u posljednje vrijeme radim stvarno slike za poklone, rođendane i ova trenutno slika je za odlazak u penziju svekru. Mi kad smo razmišljali šta bi bilo najbolji poklon za odlazak u penziju, došli smo do ideje da to bude autobus. Sad, to je moj ogroman izlazak iz komfort zone. Vi znate, ja volim vile, magične pejzaže, bajkovito, sve, trebam da radim autobus. I jako mi je bilo teško da nađem referencu koja će nekako spoji moj stil i autobus. Ali ja znam koliko sam taj simbol autobusa znači, koliko će on biti oduševljen jer je veći dio svoje karijere profesionalne vozio baš taj autobus, stari raketi autobus. Ja mislim da su oni čak i povučeni i da ne mogu da se nađu, da se vidite tako lako na ulicama. Ja sam teško našla čak i fotografiju koju sam našla na internetu prema kojoj radim, vidjet ćete u jednim kadrovima ovog videa. Ta fotografija je jako loša rezolucija. Ja kad sam otišla da je odštampam u fotokopirnicu, oni su mi rekli, ali ovo je stvarno loš kvalitet, tako znam, to mi je kao samo referenca da gledam. Savjet, mnogo je tičnije da odštampate nego da gledate sa ekrana. Znači kad gledate sa ekrana kao mobilnog telefona ili tableta, ne vidite sve detalje i oko vam se već zamori zato što gledate u ekran, tako da je dobro da odete u fotokopirnicu i da odštampate to u koloru, ako imate štampač još i bolje, zato što vam je onda oko odmorno i može da lepo sagleda detalje. Ova kompozicija sama, autobus je negdje na sredini, u centralnom delu. Sad postoji taj pejzaž iza koji bi trebalo predstavljati grad Užice, ali pošto na samoj fotografiji jako pikselizovan i jedva se vidi, ja sam rešila da uradim malo impresionistički i malo da apstraktne neke delove i to sve da uradim da to stvarno iz daljine izgleda super, ali kad priđete vi vidite da jesu to u stvari neke mrljice. Kod ovog pejzaža, jer da sam ipak nekako zadržala taj svoj stil, da je isto deluje bajkovito. Sad ću malo pričati o stilu i šta je to stil i kad izađete iz komfort zone, kad vam neko naruči da radite neku sliku ili neki motiv koji niste prosto, nije deo vašeg nek zamisli, kako prilagodite tome. I jako je bitno zašto je dobar izlazak iz komfort zone za samog umetnika. Super što ja nabrojim šta ću sve da pričam i onda kad krenem da pričam ja zaboravim šta sam htjela. Ili je kada vi uradite veliku količinu slika, dela, nebitno možda ste književnik, muzičar i uradite veliku količinu vašeg kreativnog procesa i nešto što je zajedničko za cijel taj kreativni proces, to je vaš lični stil i obično vas ljudi i prepoznaju po tome. Znači, moja teorija
dobija stila, stil se gradi sa velikom količinom rada. Ja sam u prošlosti puno radila slika, pa ću ponoviti, jedan period života sam i živjela samo na osnovu prodaje slika, tako da je bitno da radite što više i u tom, da kažem, toj količini se isteći vaš stil, jer gledajte da radite ono što volite i na način na koji volite i sam taj način je jako specifičan i karakterističan za vas i neće se pojaviti osoba koja identično radi kao vi. To je stil. Sad, izlazak iz komfort zone kada vam neko naruči ili kada vam neko predloži da radite nešto što je totalno suprotno, kao ja radim vile i bajkovite pejzaže i odmah moram da ukombinujem u cijelu tu priču nešto što je, da kažem, metalno. Samim tim ja to gledam da uradim u svom stilu, nekako po inerciji, ne razmišljam mnogo o tome, znači samo krenete da radite i već će se to uklopiti u cijel vaš ciklus. Meni je jako drago što sam uradila ovu sliku da izgleda retro, da izgleda autentično i eto da ostavim neki zapis vremena. Čak sam dobila ideju da radim neke stare pejzaže Užica, neke stare slike. Nestaju i sa interneta i jako je teško se setiti starih predela ili starih, da kažem, i oldtimera i autobusa i vozova. I to je, bukvalno, slike su zapis vremena. I jako je lepo kada uradite sliku nekome i ta slika ne samo da obeležava vaš rad, nego obeležava i trenutak i vrijeme, kvalitetan zapis vremena. Eto. Ciklus slika koji sam ja slikala tokom vremena je se menjao, naravno. Ja sam imala i deo sa robotima, i deo fasciniran tim ličnim pejzažima i bajkama. I nekako kada sam radila sam bajkovito, čak su moje slike ilustrativne, to jest kažu da moje slike i deluju kao ilustracije više zbog te, da kažem, to je neki moj lični stil. Vi možete da nađete vaš stil u velikoj količini rada, ali na vašem stilu se također odražava i ono što čitate i muzika koju slušate i ambijent u kojem boravite i muzeji koji posećujete i reprodukcije drugih autora koje radite. Znači, moj savjet, ako ćete da radite, da nađite reprodukcije starih majstora, to jest njihova dela, trudite se da prosto uradite identičnu sliku. Kažem, preslikavanjem tuđih dela vi dobijate veštinu, zanat i izdvajate ono što zaista volite kod tih dela. Nadam se da sam vam ukratko objasnila. Sad se slika privodi pri kraju. Ja ću još ostaviti deo malo atmosfere mog slikanja i hvala vam što ste ispratili ovaj video. Zamolila bih vas još jednom da kliknete like, da se pretplatite na ovaj kanal, da kliknete zvonce. Ja sam rekla kada dođemo do 10.000 suba da ću ja da jašem na konju i da se farbam u roze. To je neko kao obećanje od ranije. Trudit ću se, uskoro nam fali da dođemo do 10.000, tako da pricnite taj sub ako niste i vi ste najdivnija publika. Sada vas ostavljam da uživate u mini kadrovima, da kažem, pozadine snimanja.